Imam jedan. Motamo da bismo pokrenuli. Mači se mi je muka. Užas. I eto, dijeta, trening, zdrav život, voda. I nemojte da se uplašite, napad alergije je u toku. Zdrav svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Volila bih da kažem, ne, nisam plakala, a oči su mi kao da jesam. Znači, sad sam se probudila. Sinoć sam imala napad alergije. Šta znači napad alergije? To je kad se češe, znači kad ne mogu da prekinem da se češem, evo i sad me... Ne mogu da vam opišem koliko me oči ovdje srbe. Znači, strašno. I sad ću da stavim kapi. Jer baš sad kreće, bilo mi ono kao jedan dan, imam napad, malo se češem, stavim kapi, pijem lijek svaki dan i bude mi dobro. To je, pijem dva lijeka, ja potrebam jedan lijek da pijem. Dnevno ja pijem dva i to je strašno. Stavit ću ove kapi koje sam dobila da popijem opet lijek. Ja ga progutam koliko je mali. I onda se spremam do kraja jer je ovo video sa mnom u teretani. Što volim kad je ovako lepo i toplo. Jo, ljudi. Bez naočara iz kuće ne izlazim, već su mi oči malo bolje od ovih kapi, ali prije nego što krenemo na trening, idemo u apoteku. Jer je ovo više neizdrživo. Bukvalno je toliko toplo da mi nije potreban ni prsluk. I volim kad je ovako vrijeme i sve miriše. I to je jako lepo što sve lepo miriše, ali to je strašno jer mi to provocira moju alergiju. Dala mi je još neke kapi za oči, lekove koje već uzimam je rekla da su ok. I pošto mi je doktor rekao jednom dnevno da uzem, ja ih uzimam dva puta, ona rekla da je to ok. Nervira me zato što ovdje imam novog doktora i onda ljudi moji, znači on mi je dao samo za nedelju dana lijekove, a ovaj u Parizu zna, tako da on moram da pijem mjesec dana, moram opet idem kod lekara, ili je kad budemo išli sad u Pariz ja ću da tražim još. Znači, nervira me kad je tako na recepti, onda ne mogu sama da kupim. Stigla sam i shvatila sam da sam negdje izgubila vodu, vratno sam u apoteci zaboravila vodu. Tako da sad moramo da uzmemo pare, nadam se da imam sitne pare, evo peškir, da evo svoje kapi što sam uzela nove i pare da kupim vodu. Imam jedan. Voda, gdje je voda? Pa ćete vidjeti 2 evra, 100%. Koliko je voda? A da, 2 evra, ja imam evro 40, strašno. O moj Bože, znači imam evro 40 i kažem sebi, ajde da proverim, možda nekom ostalo nešto sitno i ja nađem ljudi 2 evra. Aaaa, koju sreću imam. Sad će kupimo ipak vodu. Tamo sam razmišljala, nema meni ništa od vode danas. Ono je ispalo, nije? Dobre. Aj sad jedna vodica, broj, 25.
padaj, padaj. Prvo što ću da radim jeste ova bicikla, ja ću malo da sedim jer mi je jak trening. Neću ono tamo na golu da se naslonim. Inače, peškirić. Sad ću da vam ispričam. Aleksa trenutno nije tu, otišla je na takmičenje u Pariz i ja bukvalno sam uvek išla s njim, eventualno kad nekad nije mogla zbog učenja, išla sam sama. On mi uvek piše trening, kako i šta da treniram, i ja rekao mi zaboravio. On mi šalje trening svaki dan, danas ću da umrem, bukvalno, tako da ćemo pratimo. Znači uvek kad dođemo, ide za grebanje, bicikla 10 minuta na 2. Moramo da motamo da bismo pokrenuli. I idemo. A vidi. I tako naravno 10 minuta. I vidi, evo ga. Gotovo, 10 minuta prošlo, no čekao sam, jo Bože. S obzirom da je ova teretana mala i nju uglavnom idem kad sam sama, ja ostanem ovde ispod stepeništama da sam malo kao u izlogu, ali nema veze, čekajte, ja tako stanem, uzmem moj peškirić, stavim ga i ako mi treba nešto od tegova ili rekvizita tamo nekih drugih uzmem, ali mislim da mi danas... Sad ćemo da vidimo šta je zapravo moj današnji trening, šta je Aleks za posao. Inače, ne znam da li sam vam rekla, ali osvojio je drugo mesto u Evropi, ljudi, srebro, tako da je sada drugi u Evropi. Evo ovako, šta je on meni rekao? Noge. Znači, danas imamo trening za noge, jedva ću da hodam. Čučanje. Inače, svaki put mi je trening drugačiji. Danas imam 8 minuta, držim u polu čučnju, 8 čučnjeva, tako 4 puta bez pauze, minut i 15 sekundi pauze i tako 8 krugova. Pa onda 5 minuta pauze, pa most, držim 10 sekundi u mostu, pa onda 10 ponavljanja puta 4 bez pauze i tako 8 krugova. Znači ovdje ću telefon morati sve vreme da držim u ruci zbog štoperice i samo da vidim ovdje ću da vas smestim, valjda ćete lijepo da vidim. Moramo da štoperim. Krećemo. Sekundi pauza. I ovako još 5 kruga. Užas. Ne 5. Ovako još 7 krugova. Mi je napisao upravo ukupno 8. Ja ću da umrem. Još samo 40 sekundi pauze. Ja ću da umrem. 5 minuta. Treći krug.
sve me boli, znači... da umrem. Stvarno ću da umrem. Inače, rekao mi je da radim 6 krugova, umjesto 8 jer je 8 previše. Nisam je baš u tolikoj kondiciji. Umirem. Imam sad pauzu 5 minuta i onda radim drugi deo. Govorim, znojim se, za svoj život borim se. Puls mi pipaju, gde me boli pitaju. Mači se mi je muka. Možete zamisliti ono koliko mi puls otiš. Sad most držim 10 sekundi, pa 10 ponavljanja, puta 4. Pa minut i run pauzu. Pa čini mi se minut pauza i tako isto minut i 15 sekundi pauza i tako 8 krugova. Pauza minus ti 15 sekundi. Znači sam mrtva, mislim da sad ne mogu da ustanem, ne znam kako ću da hodam do kuće, ali bukvalno. Za kraj istezanje i možemo da idemo. Nisam ništa pila vodu, znači moram da popijem do kraja. Obavezno. Imam stopici, jo bože ljudi. Sve me boli. Au, jedva hoda. Napolje je pretoplo, tako da zvanično, znači više ne nosim jaknu, ni prsluk, ni ništa. Moram da požurim kući jer Nađa i ja sad imamo svašta nešto da snimamo. Dan je odavno krenuo. Inače, što se tiče treninga, bukvalno mi je svaki put drugačije. I svaki put neku drugu regiju radim, jer je bukvalno celo telo. Tako da je to dobro. I kao što sam već rekao više puta, ne znam da li sam u videu, ali na trening idem svaki dan, osim vikendom, znači ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i petak, i ponekad i vikendom. Normalno, lakše mi je kad idem sa Aleksom jer me on nadgleda, tera, ispravlja ako nešto ne radim kako treba. Ali eto, pošto sad nije tu, idem i sama. I eto, dijeta, trening, zdrav život, voda i bit će dobro. Mislim, rezultati se već vide, iskreno dosta. Tako da, možda mi nije kilaža toliko manja na vagi kao što bih ja htjela i kao što zamišljam, ali mi je tijelo potpuno drugačije, tako da mi je to top. Sve sam se, mislim nisam skroz, ali sam se dosta zategla u odnosu na ono kako sam bila i zbog toga sam baš srećna. Tako da idem kući, nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkite, šerite, komentarišite i prijavite se na naš kanal.